Zdravo svima, moje ime je Piflorosto i u ovom videu ću raditi otvaranje jednog celog pakovanja, evo da ga vidite i ovde. Dakle, uradit ću otvaranje celog pakovanja za sličice za album za Evropsko prvenstvo 2024. I pre nego što započnem video, želim samo da vam kažem da imam i engleski kanal na kom takođe lepim sličice u album i sve duplikate iz tog albuma ću ubaciti u ovaj i duplikate iz ovog ću ubaciti u taj i ovaj album i svi duplikati koje budem dobio 3 ili 4 puta će ići na licitaciju i bit će donirani u humanitarne svrhe. To jest, pare koje budem dobio toga će ići u humanitarne svrhe, uplaćivaće se za decu kojima je to potrebno i ljude kojima je to potrebno. Ukoliko imate priliku da i vi to uradite, molim vas uradite to, zato što je jako divan osjećaj kada nekome pomognete. I hajde mi da krenemo onda sa otvaranjem ovog pakovanja i da vidimo koje ću igrače dobiti i kako će to otprilike izgledati. Prvo ću izbrojati da li sam zaista dobio 50 kesica, na engleskom kanalu je to bio slučaj, a hajde da vidimo i ovde. Dakle, malo me nerviraju ove kutije, neću lagati, ali generalno mislim da estetski izgledaju jako lepo. Šta vi mislite o tome? Hajde da vidimo. Malo se me nekako smotano otvorio, ali nije ni bitno. Dakle, tu su sve kesice, ja mislim. Opa, ostala je jedna ovde. Dve su ostale i 3 su ostale, 4, 3. Dakle, hajde da vidimo kako će to dalje sad da ide. Izbrojat ćemo prvo, ovo sam bacio poprilično onako... kao da sam se iznervirao, nisam se iznervirao. Ajde da vidimo da li sam dobio stvarno 50 kesica. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Opa. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Mislim da sam pogrešno brojao, ne verujem da sam dobio 51 kesicu. To ćemo već videti na montaži, ali nije ni bitno. Krenut ću sada sa otvaranjem ovih sličica, to jest ovih... kesica sa sličicama i to ću ubrzati zato što ne želim da ovaj video traje 7 miliona sati, tako da vidimo se nakon što to budem ubrzao i ajde do tad, ćao! Dakle, završio sam sa otvaranjem kesica sa sličicama, izbrojao sam u svakoj sam zaista dobio po 6 sličica, sada se dobija 6 sličica u kesici, tako da sada ću rasporediti sve sličice i to ću uraditi van kamere, zato što sam to radio za engleski kanal i trebalo mi je 3 sata, zato što su sličice katastrofalno raspoređene, ali nema veze, potrudit ću se da to uradim kako treba, pa se onda vidimo nakon toga. Dakle, rasporedio sam sve sličice sada ću ih zalepiti u album, to ću ubrzati naravno, i da vidimo koliko sam duplikata dobio i koja reprezentacija je bila najučestalija. Nakon toga ću zalepiti i duplikate iz engleskog albuma, to jest iz albuma koji radim, to jest koji popunjavam na engleskom kanalu. Stavit ću link u opisu za taj kanal, za taj klip gde sam ga popunjavao i nakon toga ću duplikate koje sam dobio ovde
zalepiti u engleski album, to jest album koji popunjavam na engleskom kanalu i sve duplikate koji budu bili i u jednom i u drugom albumu ću staviti na licitaciju. Takođe ću i računati koliko sam dobio, zato što bih baš voleo da od ulaganja u ova dva kanala da bude dosta donacija za ljude kojima je to potrebno. By the way, ukoliko možda nemate sredstava da pomognete, po mom mišljenju bi bilo dobro i da nahranite neku životinju na ulici kojoj je to potrebno, jer mislim da će to vas da ispuni i nekako ćete se osjećati bolje, a ja se uvek osjećam bolje nakon što to uradim, tako da hajde da krenem sa lepljenjem, pa vidimo se uskoro.
Dakle, zalepio sam sve sličice sada i dobio sam 13 duplikata i to je zapravo dobro jer, dakle, ako bi 3 bilo 1%, dobio sam 3% duplikata, od 3 do 4 i ono što je fascinirajuće ovde je što sam 6 zalepio iz albuma, dakle da je album bio potpuno prazan, imao bih samo 7 duplikata, ja mislim. Tako da ovo je poprilično dobro bilo, hajde sada da zalepim duplikate iz albuma koji radim, to jest koji popunjavam na engleskom kanalu, pa da vidimo koliko ću imati duplih duplikata. Dakle, završio sam i sa duplim duplikatima i imam ukupno 8 duplih duplikata. Hajde sada malo da prođemo kroz album onako mirom časkom, da vidimo šta se tu nalazi. Dakle, na prvoj stranici sam dobio tu top sličicu i ovaj grb i nisam dobio ove UEFA ni u jednom ni u drugom albumu. Tako da one su izgleda baš retke, nisam dobio ni Ronalda, na primjer, ili tako nešto. Evo su ovde stadioni i njih sam pozamašno popunio. Ovde ima grupa A, tu su naravno Nemačka, Mađarska, Švajcarska i Škotska. Nemačka onako, Mađarska malo više, zaboravio sam u sredini Škotska, tu negde između Nemačke i Mađarske. Onda takođe tu imamo i Švajcarsku koja je isto pozamašno popunjena. I ovde imamo ove kao grupe i znamenitosti gradova, to jest država, i nigde nisam dobio ni u jednom ni u drugom albumu u jednoj kutiji dve ove iste, to jest ono da mogu da ih spojim, ali nema veze. Evo je druga grupa sa Španijom, Italijom, Albanijom i Hrvatskom i ovo je jedna od najjačih grupa naravno. Španiju sam ja bih rekao, popunio, Hrvatska je isto relativno dobra, Italija je jedan od mojih favorita naravno pored Srbije, tako da Albaniju sam ovde onako popunio, na engleskom kanalu sam dobio poprilično veliki broj sličica iz Albanije, to jest albanskih igrača. Ovde je grupa C gde se mi nalazimo i dobio sam iskreno neka sreća, Srba poprilično dosta, dakle srpskih igrača. Tu su Samardžić, tu je Vlahović, tu je Milenković, Sloveniju sam popunio, Danska isto relativno dobro i Srbija isto relativno dobro. Mislim da sam dobio isti broj igrača, to je sličica iz Engleske i Srbije, tako da i to je dobro. Ovde smo negde na polovini albuma, hajde to još jednom da prođemo, tu su reklame naravno. Evo je grupa D, tu se nalaze Austrija, Holandija i Francuska. I pobednik baraža, iskreno ne znam još uvek ko su pobednici, mislim mogao bih to pogledam, ali onako, čisto nisam sada ni siguran, a i nije toliko bitno, zato što svakako sve sličice moram da popunim ovde, to jest da ih sakupljam. Ovde je Holandija, takođe jedan od mojih favorita, volim Holandiju. Ovde je takođe i Austrija, koju sam isto jako lepo popunio. Francusku nisam toliko dobio, ali sam dobio neke ljubičaste sličice, recite mi molim vas šta to znači, nemam pojma. Dakle, tu su Francuzi, evo ova grupa gde su Belgija, Rumunija i Slovačka, čini mi se jeste, i tu je još pobednik play-offa, tu sam dobio nekoliko sličica, Belgiju sam lepo popunio, u drugom albumu sam dobio De Bruyne, ovde nažalost nisam, tu je i Slovačka, pokazao sam, tu je i Irka koji je igrao za Crvenu zvezdu kod nas, Rumunija je inače isto jedan od mojih favorita, ali to je zato što sam iz istočne Srbije i granični se sa njima, pa sam poprilično blizak sa njima. Onda takođe imamo Izrael, Island, Bosnu i Ukrajinu. Ovde je grupa F gde se nalaze Češka, Portugal, Turska i pobednik baraža. I ovu stranicu nisam toliko dobro popunio, u Tursku poprilično dobro, čak i u drugom albumu sam dosta igrača iz Turske dobio, tako da oni su izgleda jako česti. Tu je takođe Gruzija, evo ga Luksemburg, Grčka i Kazahstan. Tu je Portugal, kao što rekao, Cristiano Ronalda nisam dobio. I tu je još Češka i dobio sam dobar procenat Legendi, mislim da sam pola popunio već, dakle 5 sam popunio i 5 mi fale. U drugom albumu čini mi se da sam dobio još 2 igrača, dobio sam Figa
i nisam siguran u stvari da li sam dobio još nekoga osim ovih što sam i ovde dobio. Dakle, ovo je bila cela recenzija. Ove duplikate koje sam ovde dobio ću ulepiti u albumu koji popunjavam na engleskom kanalu, link ću ostaviti u opisu. Ukoliko želite još ovakvih videa, onda se pretplatite na ovaj kanal, kliknite sviđa mi se dugme, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!